Super Radio predstavlja 13 sati 30 minuta, poštovani slušalci, čuli smo pesmu Danu s novima Nišlike Milice Milkić. Sada, možda ova pesma nije izazvala toliko interesovanja kod publike, svakako jeste na osnovu pregleda, ali za pesmu Za nas ja verujem da ste čuli. I verujem da imate svoje mišljenje, da li je to opravdano, da li nije opravdano, i sada želite da upoznate Milicu Milkić. Milice, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, bolje te našla. Ja bih sada, dakle, pesma Za nas je karakteristična i po svom spotu koji je sniman u Niškom KPZ-u. Da. Glavni akteri su upravo osuđenici. Tako. Odakle je sad ovaj izlet? Malo čas smo pričali sa koleginicom Marijanom. Ti more, ne znam, drugačija vrsta pesme i odjednom taj, možemo reći, izlet u zatvor. Šta te navelo na to? Pa ovako, ja sam pre svega psiholog. I ona prva pesma koja je nastala pre 2 godine, je bila više estradna. Sada ovde sam nekako rešila da dam tu psihološku pozadinu, tako da je svrha ove druge pesme i upravo takvog izleta to što sam želela da pošaljem poruku ljudima, jer pesma inače govori o oproštaju, a ja sam u svom dugogodišnjem psihoterapijskom radu shvatila negde da su problemi ljudi uglavnom u tome što nemaju kapaciteta, nemaju dovoljno razvijenih kapaciteta, da nekako shvate greške svoje, tuđe i da pruže oproštaj. I onda sam ja nekako rešila da ovom pesmom apelujem na ljude da samo malo porazmisle o svojim greškama, jer je negde svesnost o greškama i o oproštaju pola puta do tog doživljaja oproštaja. Jel misliš da je to pravi put? Da, da. Kroz pesmu? Pa, trenutno u ovom momentu mislim da jeste. Pisala sam ja i tekstove na tu temu, ali nekako sam shvatila da možda do većeg broja ljudi mogu da doprem ako idem preko te mainstream kulture. A kako su ljudi reagovali s obzirom na to da u ovom trenutku ti gađaš tamo gde možda neko ne bi želao da čuje? Kada bi mi rekla sada da je treba da oprostiš i da me navedeš na to, ne bi mi bilo sve jedno. Pa to je upravo i poenta pesme. Znači, samo da negde dođemo do nekog, da nekom ne bude sve jedno. I da, eto, samo prosto da se podstakne taj nivo razmišljenja. Ali shvate ljudi pesmu na prvu loptu ili nekako spot došao više do izražaja? Sada i ljudi gledaju, aha, osuđenici, aha, iskoristila osuđenike, aha, ovo, aha, ovo, tako dalje. Pa ja mislim da shvate. Sad sve jedno, da li to gledaju lično, nekako kroz neke interpersonalne odnose, ili gledaju na to na nekom višem nivou. Mada jeste spot pojašnjenje svega toga, zato što sam ja iskoristila ovaj zatvor kao metaforu grešaka, dok su osuđenici metafora nekih ljudi kojima treba oprostiti. Odakle tebi ideja da se sad snima u zatvor? Pa eto, što te navjelo? Što nisu svi pa u tvrđavi? Pa zato što nisam mogla da nađem bolju metaforu od te. Mogu ja i u tvrđavi, ajmo naredni. Ali samo... Naredni? Pa da, naredni spot utvrđavi ili tako. Aha, ja vam rekao, što ne iz ovu pesmu, kao svaki kod izlazi novi spot za istu pesmu. Pa može i to, vidiš, i to nije loša ideja. Dođeš mi 50 evra za ovu ideju. Važi, okej. Reci mi, je li bilo teško, svako je bilo teško doći do zatvora, jel? Pa jeste, da, mislim, strogi su uslovi tamo, treba dozvola ovog, onog, tako da smo... Jesi uspjela nekom od glumaca, od onih ljudi koji su učestvovali da oprostiš? Čula nečiju priču? Pa, pošto sam ja volonter, inače, kazneno-popravnog zavoda, čula sam neke priče i prosto to mi je u opisu posla, jer sam u službi za tretman. Tako da, da, mogu reći da jesam. Mogu reći da jesam, da. Ja se uvek razmišljam kako nekom oprostiti, jer imaš neki... Ne savjet, mi smo sada u emisiji Draga savjeta, pa kako da oprostim nekom i tako. Kako da se izborim sa tim, da oprostim nekom i da prihvatim to? Jer ipak možda je ponekad i lako reći, opraštam ti Milice što si mi sad okrenula leđa i pričaš tako, ali da li zaista mislim? Izvini što sam ti okrenula leđa i pričam ovako, oprosti. Pa nekako, da, to jeste malo komplikovanije. I nekako se oproštaj i postiže uz pomoć nekog stručnog lica. Svest
možemo sami, znači svesnost o tome da smo pogrešili, da je neko pogrešio, ogrešio se prema nama, to negde možemo sami i to jeste pola puta. E već oproštaj kao taj doživljaj unutrašnji, to je nešto što ipak mora uz pomoć nekog stručnog lica, pa je ujedno ovo i apel ljudima prosto da se slobodno obrade psiholozima, psihoterapeutima, da prosto vode računa o svom mentalnom zdravlju. Jer jeste negde oproštaj kao taj doživljaj unutrašnji bitan za psihofizičko zdravlje, mislim. Možda je sve bilo drugačije u tvojim očima, možda su drugačije zamišljali i tako dalje, ali hoću da se prisjetiš trenutka kada ste dobili termin za snimanje spota i kada si ušla unutra. Kako si se osjećala? Kako je bilo tvoje detinjstvo? Dobro. Mogu bi da me slikaš, a ne samo tamo da... Dobro. Stvarno, lepi smo ljudi, slikaj se. Da samo nemamo šminku. Kakav je bio osjećaj? Osjećaj samog ulaska mi nije bio problematičan. Mislim, prosto negde sam bila svesna gde idem i šta radim. I samo snimanje mi nije bilo problematično, mislim, generalno nije bilo problematično, ali taj, kako sam ja doživela u stvari tu sredinu, tek kad sam izašla izvan zidina, zato što sam nekako tek tada počela da dišem. To je ono što je tu u toj sredini specifično nekako. Samo imamo privid da dišemo unutra. Tek kad se zatvore ta vrata, je onda kao, dobro je. Si imala neke predrasude koje si neutralisala upravo snimanjem spota? Pa možda sam ja nekako imala doživljaj. Mislim, ne samo ja, mislim da svi mi generalno mislimo o zatvoru kada je to mesto gde se loši ljudi smeste, zaključaju i to je to. Sad ne bih rekla da je to predrasudan, možda nedovoljno informacija. Recimo, nisam znala da je služba za tretman tamo vrlo dobra i da oni inače mnogo lepo rade na njihovoj resocijalizaciji, reedukaciji. To je nešto što mislim da većina ljudi ne zna. Baš ih onako pripremaju da se ponovo vrate u život, a da ne načine iste greške. Kako je tvoja okolina reagovala na to kada si im rekla, ljudi, odu u zatvoru da ste imam pesmu? Pa... Zdruko, što ti treba? Ko si luda? Si luda? Si luda, šta je s tobom? Pa da, tako je bilo otprilike, ali su nakon malo vremena shvatili da prosto moj cilj i onda sam dobila maksimalnu podršku. A ti je prvobitna zamisla bila da upravo zatvorenici budu glavni glumci? Da, da, apsolutno, zato što sam želela autentičnost. Kako su oni reagovali, kako su oni snašli u ovoj ulozi? Odlično, odlično. Stavno? Oni su inače glumci, imaju svoju neku dramsku sekciju u okviru zatvora, gostuju tako po Srbiji sa predstavama i baš sam se nekako iznenadila prvo njihovim pristupom, zato što nisu oni na prvu prihvatili da budu samo prikazani u javnosti medijski, nego su zaista želeli da čuju pesmu, da čuju poruku, da je shvate, i oni koji su je shvatili su rešili da stanu ispred kamera. Postoji nekolicina njih koja prosto nije to želela, nisu se našli u tome i to je sasvim ok. Oni su bili iza kamera i pomagali i to snimanje sa njima je bilo izvanredno, zato što su oni baš bukvalno iz prvog pokušaja sve snimili, nismo mi imali tu nikakvih ponavljanja, sve je to bilo super. Sve iz prve? Sve iz prve. A jesi li uspela da im izumiš osmeh u nekom trenutku? Pa jesam. Je bilo smeha dosta? Pa ne dosta, zato što je ipak veštačka sredina, ali bilo je pozitivnosti, nije bilo onako... Kada si se ti rasplakala? Ne u spotu, u spotu sam vidio da si se rasplakala. Da li je to trenutak kada si se rasplakala i na snimanju? Pa da, da, pa sve je tako rađeno, sve iz prve. Mislim, baš smo sve instant odradili, tako da... Šta te pogodilo u tom trenutku kada si se rasplakala? Ja, pa ne znam, nekako mi je tu taj moment kad osuđenik gleda ka nebu. Zato što je... sam ja to nekako doživjela kao njegovu želju za slobodu. Eto, to je
to je moment koji mi je bio onako malo kada osjetljivi. Kada si se od srca nasmijala? Pa na kraju spota. Inače, konačno završeno, pa, ajde pa sam se nasmijala. Pa ne, nego već onako sam postala opuštenija i možda i umorna i onda sam tako napravila neku glupost. Mislim, nekako se nasmijala bez veze nešto. Aha. Tako da to je bilo inače tako neki moji gegovi koji su se dešavali. Spot zaista izgleda odlično. Uh-huh. I pretpostavljam da je ekipa koja je radila spot zaslužna svakako za sve ovo. Da. Ko su ti ljudi koji su sve učestvovali? To su najbolji ljudi, ako mene pitate, najdivniji i najbolji profesionalci. Oni su radili i prvi spot i ovaj drugi, i ako budem radila svaki naredni, mislim, uh-huh, prosto su će oni raditi. Kako? Da, neću to da kažem. A, dobro. To je Redneck Production. Vladimir Ilić i Igor Jovanović i kompozitor uvek isti Aleksandar Avaks. Tako da su to ti moji ljudi. E, no, kad sam gledao spot, čini mi se ni ono sve rađeno u zatvoru. Ima nešto i da, u zatvora. Da, imamo polovina spota je u zatvoru, druga polovina, to mogu gledalci da vide, slušalci. To je ono gdje je onaj sivi zid i gdje sam ja sama. To je inače rađeno u salonu Venčanica, Bridal Concept Store. To su devojke koje su inače prepoznale ideju i želele prosto da učestvuju u tome da i one na taj način šalju poruku da treba oprostiti. Ko ti je sve pomogao? Mi smo do osmo ovih ljudi, ali pomogao još neko u realizaciju spota? Da, gradska opština Medijana je stala iza čitavog projekta i hvalim na tome. Tu su raznorazni ljudi koji su također prepoznali ideju. Recimo imamo Nakit City Glam Jewelry iz Beograda. To je sticajem okolnosti ih ja kontaktirala, a onda se ispostavilo da je vlasnik tog, šta bi to bilo? To je prodavnica, nebitno. Inače, radio diplomski rad na temu resocijalizacije osuđenika. Tako da, eto, mislim, prosto se nekako sve poklopilo. Tu već moja šminkerka koju nikad ne bih menjala, Anđelina, frizerka Ramona, koja je još tu bitna, Nevena Kragić, da, i ona je podržala, ona je modni dizajner. Tako da je i ona tu učestvovala i tako. Dobro, svako mladi i talentovani ljudi se okupili oko jedne ideje. Tako je. Koji ti je bio prvi komentar na spot? Koji je prvi odgledao spot? Znaš, ko mi se... Ja. I šta si rekla? Šta mi je ovo trebalo u životu ili si bila ponosna na sebe? Bila sam ponosna, ali sam bila mirna. To mi je ono što mi je fascinantno. Za prvi sam onako skakala do neba, baš sam bila sva euforična, srećna, a sada sam bila mirna i možda sam negdje shvatila da sam ja ovim spotom zapravo postigla oproštaj nekome, tako, mislim, prema nekom. Eto, to je meni onako isto upečatljiv moment. Dobro, reci mi, šta je ono što planiraš nakon spota, sada sve sada se trudim da ovo što više promoviše. Mislim, prosto mislim da je ideja, sama ideja. Može se promoviše nešto što je iz Niša? Teže, ali se trudim. Trudim se. Vidjet ćemo prosto. Eto, nadamo se. A nakon toga pa vidjet ćemo, mislim, ako mi već padne još neka ideja na pamet, realizovat ću je i naravno bih išla ovako, psihološki. Tu sam se našla više nego estradno. Pa kako misliš da te kupi sad neka izdavačka kuća? E pa nema. Nema. Pa nema ni pare? Nema veze. Dobro. Milice, hvala tebi na ovom gostovanju. Hvala tebi. Ja ti želim što god budeš radila, tu smo. Znači, uplatiš mi 50 euro avans i ja da, to odradim. Da, jasno, kao i uvijek. Važi. Svako dobro ti želim. Također. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs